Drugiego. Stop. Co tu jest odwiadem?
Šumadija. Šumadija? Mislim. Vinograd. Lepo. Šta mogu da vidim? Ovo četinare ove ovdje. Dobro. A ispod njih golu zemlju. Vidiš kako? Vidim. To sam ti pričao. Prelepo. Vidi kako nema ništa. Nema. A ovo listopadno je drugačije. Da. Tamo ima trave, a ovdje Da. vidi kako Ovdje izgleda. nema. Što i nije loše. Pa lepo. Onda Ne lako mora. prolaziš. Pa da. Pa vidi se da je ovo suvo. Pa, neki deo, ali nije sve. Ko šta radi, mi smo samo po nekim šumama. A to je najlepše. Pa jeste. Kad smo bili posljednji put u šumu? Ne znam, sjeti se. Lazin vir. Lazin vir, moguće, da. I ono tamo, naše, brdo. To su onako To onako, to nije prava šuma. šumarci. Šumar. Tu po neke drvo. Dođi.
Evo. Može, može. Hajde. Mislim, možemo tu da se šetamo. Pa... Jupi! Zdravo! Mislim da je ona tamo.